Pa sad, hoćeš da vidiš da li mogu da kultiviram i da se vozim, a? Ovo trak. Sad će da vidiš. Samo Aha. da zakačim prikolicu i da frezujem. Ma ono neće frezuje i izbez i ovako prazno. Ima da napravim fotelju, fotelja ima da bude. Ovo će. Sad će da probamo. Tako prvo da upalim u stilu. Ma nema ništa toga be. Sad će vidiš. Će frezirati s prikolicu, toliko lenjstina bata u životu nisam video. Prikolica mi je dole i sad će da ih zakačimo. Umesto ovu motičku samo stavimo. Umesto motičku staviš prikolicu? Dobre, sedniš. Lepotica bata. Je li zbacen? Čekaj me. Evo skuter. Baba. Dalje, kako motim? Lagano. Ono ide bez gasa, ti možda friziraš da bi ne upaljena. Evo sad da pustim gore opogledaj, novu slavinu sam stavio, vidiš? Pa zajedno smo utavljali. Pa, sam te naučio kako se stavlja slavina. Kada će da aktiviraš u drugu frezu? Čekaj prvo ovu da još da... Pila. Sad će da mu malo mi dovedemo gori, da viš kad rovne ovdje napad. Ima duva, ovo spukne kod mene. Da, jašta. Opala. Gde si mri? A? Šta si nama nagodila be? Šta si nama nagodila? Ništa vidim. Pa vidim pišu. Vom te kako bada pita. Kao mina be. A? Kao mina. Idemo dole, ajde. Ajde. Spadne iz bazinu, a? A, da. Ovo je vana iz drugu spada. Malo te hvatilo za malo, a? Ajde. Dok doći da ga ugasiš, tako da ugasiš. Da hvatilo, da. Dođe, ali. Ali, jedna guma je... To je ta prikolica. Mora da je nekome pomogu pas. Sad ću da je zinu. Ovo je dobro, a? Ovo je dobro. Prva liga guma. Ova, da li hoće da se napumpa? Pa i nije skroz napumpa, viš da nije skroz ispustila? Pa, skoro skroz. Pa, sigurno malo drži vazduh, to je ispustila, ali ne odmah, sigurno. 99%. Sad će napumpamo. Ne želiš žitu, jesi? Dobre, gledaj, specijalnu žicu imam za to. Je li ovo kiša počinjeli? Pa, ceo dan nešto prska. Prska, u stvari. Da, koliki je akumulator za koliko pumpu? Ovo li si počeo da gradiš kuću? S ovog božđa, a? Završavaš ovo što smo i počeli. Dobar si ti upleo ovo večer. Dobra ti pumpa. Ej, prikolica ti dobro, to može neko putovanje se odradi sa njima, a? Pa će, samo kad sredim točak. Mora da zalepim, ja ovo ne mogu da... Svaki put kad treba da krenem ide da pumpam. Se super lepo ličiš. Ja da. Ovo opasna pumpa, sad će viš koliko brzo pumpa. Ajde, da. Sad će viš. I uključeno na dugme. A ovo ne znam. Jeste. Gleda da nije, a? Ne znam. Što neće me? Pa, ili prazan akumulator? Zumeš. Vidi da se pumpa dobro što ne bi, što se ne bi pumpala. Ha? Pa što se ne bi pumpala, vidi da se pumpa. Dobro pumpala. Pusta vodu na ventil, gledaj. Šta je to, takva voda? Puna svoda, gledaj. Odakle vodu gumu je, vrte? Ne, polje. Gle, ovo ispusta bre sa strane. Ovo, ali ispusta, a? Sad će vidim. Pa jak me to izbacuje vodu pored ventilu? Misliš, a? Pa da. Pa moguće. Kapicu turili.
Ili malo? Pojme gde sam je stavio, ovde negde, ja? Ili malo kapitu? Ili malo. Evo. Ispod akumulatora se tu. Bože gospode. Ono viš da pusta pored ventil, sad će ti kapica. Pa kapica služi da ne upravi da prljavaš te ventil, be, dušo. Ispušta u najveći opišti. Odmijem. Pa pored ventil, ne znam sad da tu što je voda ili... Pa dobro, ono tebi ne treba ti neće nešto ni sad. Oči će istaraš, be, prijatelju, be, gledaj kada ideš. Ovo suvo. Pa ta li be treba, bremo, rasi. Ovo, ras. Šta ćemo sad? Pa ništa, dajde, šta ćemo, šta si rekao, će radiš? Sad ću vidiš. A to li će kultiviraš? Pa ovde da probamo, voda će da se kultivira. Znači, šta mi, hoćeš da biš da li može da freza ide, da se frezira? Dobro, da sediš i da freziraš. To bi bilo genijalno, da može. A da. Ne boli grbina, ne bole noge. Gleda se ovo nešto, ukočilo malo, a? Šta bre? Ovo bre. Žekić neki, a? Uzmi BD 400. Evo ga. Šta mu to bilo, re oče? Pa malo ga zamoliš i... A sad ako bude mnogo visoko ovo, a? Šta? Ručke? Dobre. Šta ima veze, to se spušta za čas. Ako može se frezira, odlično. Mogu li ti pomogu nešto? Pa je ovo, nikad nije skinuto, gledaj. Neće da ide. Drži kultivator. Ajde, bre. Ovo treba se olavavi malo, ali to je isto zarađevelo sve. Što je zima, brat? Raz 32 stepena bilo, sad, brate, 10. Au! Sad sam se umorio. Ne boj se. Vas mogu ulje malo da sipa molite, ako nešto da... Ako to bi išao kao metak. A da. Zato ga samo što nije. Da. Dođe do kraja inače. Mora se podmaže u oboz. Drži kultivator. Ajde. Kako to nisko bre, gled. Diži na gore, ali polako. Mora još na gore. Hajde dole. Eto. Eto, Miki. Tamo je. Spremna, ja. I to tako samo radi, ništa. Ne može ispadne, a? Lije. Evo sad prvo krećemo u prvu. I da vidimo kako se ponaša. Ako se to ponaša da daje znak da hoće da kultivira, onda idemo u drugu, pa onda kada ronimo u treću. A moguće je samo da će da se ide ovo. Kao moguće da će da se ukopa, da ne mrdne uopšte. Nemam pojma. Znači, ovo sad prvi put probam. Sad ne znam da li u brzinu ili ne mogu da ga probam. Dobar je. Ali to ti između prvu i drugu, je li tako? Da. A on nema, pa da, to je to. Ide me, brate, nemam da šlajpuje.
Marko. Ajde, ajde, probaj. Ajde, se boj. Ajde, treća. Kvačilo te zabava. Gazi ga više puta, gazi ga puta. Znači ne gaziš kočicu i freziraš. Ajde treća. Gleda ne gazi kočicu i frezira. Koliko dobro, brate, pa nikad više ne moram freziramo tako. Šta bi? A? Udari u kamen. Pa što se ugasi? Šta je bilo, be? Radeo je dva minuta, čekaj sad malo da odmori. Sad ja imam da ga palim pola sat. Šefnulo mu se da ne radi i neće radi. Evo ga. On ima senzori neki. I kad udari motika, kad udari u kamen, odmah se gasi tog momenta, staje. Aha. Primetio? Da, be, da. A, kam, a gde je kamen? Pa, ne, to se, znači vidimo što možeš da skopamo. Ima li pa gorivo, be? Koja je to brzina? Treća? Ajde. Koliko dobro, evo te. Sedi čovek i frezira, brate, gledaj. Da li je moguće ovo? Da li je normalno, brate? Lagano. Kakav kralj, brate. To je to, a? Ne možeš, ej, ne možeš. Če udariš u kuću, be. Gledaj gde je okrenu, brate. Kako si prošao tu, brate? Lele, na metar i po jebote. Aj zdravo! Bože me sačuvaj!